Ćirić, Kačavenda, dalje. Aneli. Mensur. Aneli, Mensur. Aneli. Ja, matora me stavila na prvo mesto. To je to. Dalje, šta mislite još? Ko je drugi? Vesna. Je Bojana uobražena ili nije? Bojana je samo glupa. A Mika Milusnić? Jel Bukirić uobražen? Joj, moguće još. Miko, daj jedan smet. Teodora Balzak. Sve je ona. Nema ko nije uobražen. Ja mislim da je Tijana. Šaku uobražen na svoj način. Ja mislim da je Tijana majka četvoro deci. Cif. Ali ova gospođa... Šta, ko je na prvom mestu? Ova gospođa ovde... Na prvom mestu... Na prvom mestu... Slađe. Koja slađa? Šalim se, bre, zajebam se. Sneža! Ne, ne. Tama naučim, ti me zbuniš, ona je Sneža. Ne, bre, zajebam se, slađa gleda, ne bi li rekao slađa. Ja sam već krenula, pa ću pitam da sam normalna. Ja mislim da je Milena samo. Kaže, nime ti ne pamte. Mislim da je Milena, eto. Vanja! Ja! Da. Ja! Da, Manuel! Manulać! Milena, 100%. Ja! Marbelja! Ana, ne, spustio se na rogove. E, moguće da niko nije pogodio. Ne znam ko je. Ovaj mali, ovaj ovde. Ne, ne, ne. Ovaj ovde. Uroš. Ajde da Uroš. Čujem o prvom mestu šta misli kuma Kačavenda. A ko je prvo? Pa ti nisi... Tim... Pa kako da znam šta mislim kad ne znam? Pa ovako. Najuobraženiji učesnik elite Uroš. Po glasanju i po glasovima portala Pink RS po anketi, naravno do sadašnjoj, što ne znači da se neće menjati, ali gledalci su naši izglasali da je Uroš najuobraženiji učesnik elite. Šta sam rekao? Kako iznenađenje! Nisam čula, čula sam da je tere. Ajde, kumo, da mi iskomentarišiš, niće ne mora. Pa sad kad ljudi, uozbiljite situaciju, da li ste svesni koliko ljudi treba da glasa da budete na prvom mestu. Sad kad malo... Drago mi je da gledao se, ne ostavljam radodušnim. Drago mi je da izazivam reakcije. Meni najobražanija ličnost nije uvreda. Ajde da mi prokomentarišeš Uroševu uobraženost. Tiho! Sad kad malo bolje razmislim... Nekako ti ovaj sled logičan. Generalno da! On je uobražen, on voli sebe. Najuobraženiji! On je sam sebi zvezda. On je u svom crtaču. Ali nije mu prijatno, pogledaj. Meni je drago. Jeste mu prijatno, dragi gledalci. Hvala, gledalci. Jeste, to je njegovo. Ako nije Lakić, drago. Da. Ja mislim, dragi gledalci. Kako Lakić? Naravno, hvala, gledalci. Ne, jeste, jeste, zaista. Odlično su ti titulu dali, bravo. Čestitam. Jeste uobražen. Ja ljušem. On pa, oni to ja je to. Ja sam na aparatima u ovoj ekipi. Lakić. A Lakiću se ne sviđa se pare. Ne. Janjuše, Uroš je najuobraženiji. Pa iskreno, Ivana, da, eto, gledalci su vidjeli tako, ja ne smatram, misli da je ovo najveći kreten koji je ušao u reality. Nemoj da si ljubomoran, Janjuše, nećeš i ti jedan na prvom mestu. Generalno, za mene... Za mene... Ja volim da držim. Mikrofon. Mogu li da progovorim? Naravno da se slažem u nekih situacijama s gledalcima, osim kad je ta finalna noć, tad se baš ništa ne slaže. Pa naravno, normalno. Pa nikad nisam i znam s razlogom, pa nemoguće Ivana da uvijek... Nema veze, nećemo o tome, to ćemo vidjeti kad se završi ova sezona. Što se tiče ovog malog... Jedva čekam tvoj nervni slučaj. A, Bogom, ovo je jedna lista, ovo je finalista. Ne, nevjerovatno, svaki put ti slušaš ti nervaš, zato mi je simpatično. Ajde da mi prokomentariš Urošovu uobražen. Jeste, jeste, bezobrazan je, zna jako da budem... Uobražen. Kažem, zna jako. Ja sam pričao Ivana jednom ovde na temu uobraženosti. Ja sam bio u Barceloni, gledao sam, moram da im ispričam šta znači uobraženost. I sad sam bio na jednoj košarkaškoj utakmici. Da. I gledao sam, to je bila Euroliga, Barcelona igrala protiv Makabija i sad ulaze dva lika i moja žena kaže, vidi ga, kaže, kakav je, Pike, ono, smeće. I da, ona od one Shakire. I on i Ramos, ona je Ramos isto. I da, i njih dvojica ulaze i meni žena kao, kakav ovaj frajer, ovaj Pike. Posle nekih pola sata, 40 minuta, oni, brate, sjede pored terena, digli noge na one reklame. Znaš ono reklamu, onu oko terena, da. Da, i ovako grickaju seme, i ovako plju. To smeća ozbiljna, razumiješ?
te. To je obraženo, znaš, on selja, to je i seljačina i obraženo, što on misli, znaš, kapira šta hoće da ti kažem. A on je već druga neka vrsta, ovo je izmišljena vrsta, ovo je izmišljena vrsta. Ja sam fenomen. E, on je stvarno fenomen, Ivana, iskreno. To je, ja to, ja ne znam, odakle čovjek kaže da ništa ne ide po cijel Božji dan, toliko energije ima. Toliko energije ima, pogledaj ovo, druže. Kako? Okreni se mi kako te još išao. Evo, gledaj. To je prozor, ova frizura. Šta ja da tu pričam, Ivana, dalje, mislim. Verujem gledalcima, verujem ove sezone i verujem, stvarno. E, Janjuše, a što si moš išao obruvu, da delo je opasnije? Gledaj kako izgleda lijepo. Kolegu, da se ne miješao odluke gledalca. Da ne bi imali osnovnih problema. Ali vidi, Ivana, kako mu dobro stoji ova obruva. Iskreno lepo. Vidi, lepom čoveku sve lepo stojimo. Samo da te... Mogu, majke, sve ću platiti. Eto, Ivana, ja mislim da sam prokomentarisao. Hvala, ko će da mi prokomentariše Uroševu obraženost? Izvoli, Anđela, nisam te čula. I ne mogu da veru. E, Jura, meni je jako drago. A Eukija, mnogo bati, tako da baš mi je drago. A meni obraženost baš nekako, ne izgleda mi to kao neko loša. Ajde, baš ne možemo da kažemo da je lepo. Pa nije, lepo je biti. Mislim, ja, okej, nekad kažemo s pokrićem bez, ali sve u svemu je mana. Ja za sebe mislim kao je ljubomorno, što mi je rekao Lakić, da sam nekog... Ja sam za sebe u sebe najlepša, najbolja. I mene zanima niko je u svojoj glavi, tako je, kad se ustane, volim da se pogledam, ja u svojoj sobi imamo gledalo. Dobro, to su već neke druge osobine. Ali obraženost to kao, meni je to obraženost, mi je sve super. Na meni je drago, bitno da ostavljam, da ne ostavljam ljude ravnodušni. Tako im radi, okej. Neka budem u svemu broj jedan, sve najgore. Da čujem da mi prokomentariše. Hvala, gledaoci. Uroša. Pa ne, za Monjo Lestambo ovako, ali je... Nemam pojma. Ajde, poci neku rimu. Ne mogu. Ajde! Ne mogu posle, ne sviđa se Šanu, pa ne mogu da repo. A Šan će da oceni, gde je Šan? A zamisli, Burazaru, kakvi su tek ti što su glasali za njega? Ne, ali bez ezanja ovako. Bože, gledaoce. E sad, ovako bit ću najozbiljniji. Da. A što se tiče ovog malog... Tiko, ljudi! Ja sam rekao da je on otkrovljenje što se tiče toga da ono nervira i da sve to i komentariše. Znači, on bode u jetru direktno. To je jedna osoba koju bi u trenutku, ja sam rekao, udavio, bacio u jezero, šutnu trtičnu kost, to sam mu rekao više puta. A u sljedećem trenutku nekako, ne znam, ono... Ne znam, čudan, ne znam. Jel ti je sladak na kraju krajeva? Da, bio bi sa njim. Gde mi je sladak? A ne tako, jao! Ne tako si... A zašto sve dočekate na nož? Ne, ne. Na kraju bude simpatičan. Ne, ali on, ja kažem, on toliko, on sveže. Dok on ide, on sve nas, on mene, veruj mi, Ivana, ja sam par puta čak bio na ivici. Znači, ja sam rekao, ako me neko diskvalifikuje, to će biti ovaj Ne, da vam posao. Ne bih išao do te ovaj mera. Pa da čula sam te danas i priču gluposti ti svakako je. Šta, njemu? Ne, nego ako zbog nekog odem bit će on, njemu ću... Da, pa zato što... Podnesite ovu psihološku igru! Joj, dobro, Ivana, psihološka igra, ovo na mene muka, bre, od realitije. Kako je psihološka igra, šta sam ja prošao? Pa, ovo level up, svaka godina. Ne, ovo je stvarno, ovo se ne dešava često. Ovo je, ne znam, nedefinisan lik. Kažem... Uroš, samo treba da zna meru. Rekao sam mu i to. Kada on od simpatičnog prestane onako malo... Rekao sam mu samo da zna kada povuče ručnu i koliko treba da ide i ne treba na starije da ide i uopšte. Znači, nema tu meru. Kad bi imao, kad bi bio umereniji, ja mislim da bi ga svi gotivili, a ovako kažem, ne do Boga, ali može čak da dovede do... Uroše, dođi da te pitam nešto. Jel postoji neko čije ti mišljenje ovde maksimalno ceniš i čije savete radu sastoji? Naravno, Aneli, Miljana. Slađa Blinda, to su tri osobe. Jel te posavetuje neko da ne pređeš tu granicu kada se unosiš u lice, što je jako ružno, Uroše? Da. A simpatičan si, ti kad provociraš, ti ne smetaš ljudima kad to radiš ovako. Pa i Bojana. Pa mislim, savjetuju me. Ivana, mene svi ovdje savjetuju. Ja nekad volim da preteram. Ne treba ti da mi zamere. Znam da preteram kad se doteram. Tako da, ali mislim da ću, imam 22 godine, mlad sam, imam vremena da se ispravim, da korigujem to neko ponašanje. A si svesna kada pređeš granicu i mnogo je ružno, ne da se nekom unosiš u lice. Da, ali
donekli Ivan i oni se meni unose, tako da nisam ni ja cvečka, ali nisu ni oni cvečke. Ja sam grešnik, nisam ni ja grešnik, ali nisu ni oni. Razume, Ivana, sve to... Jel te posavjetovao neko da malo... Aneli, konstantno. Ja konstantno. Aneli, šta mu kažeš? Ma non stop mu govorim da... Ja samo branim. Ja mu govorim samo za crnim stolom da iznosi svoja mišljenja, jer on jako dobro priča, jako dobro se izlaže. A ovo sa strane što radi, što provocira, ja mu konstantno to ja govorim samo da brani. Presane da to radi. E, ali čak i simpatično kad provocira do neke mere, onako jeste, bude nekako šaljivo. Ali on je meni najbolji za stolom kad se izlaže. On sve reče kako jeste. A zašto se ne javlja on nikad ni na jednu temu? Pa javljam se, ali ne želim da vas maram previše. Nije, kad si, jesi javio večeras? Pa... Nisi, zato što sam malo prehlađen, Ivana, grlo me boli, nedostaje mi moj piskav glas, ovo je grub glas, ja nisam navikao na muški, ja volim moj ženstveni, tako da Ivana zbog toga, jer me sramota, meni je ovaj glas toliko ružan. Ja volim moj piskav, ženstven, seksi, ovo mi je nekako malo mužavan. Jel misliš da nema samopouzdanja, Snežo? Da, on se pogubi u lajvu, tiši je i sve, a kad nije lajvi, kad nije ovde voditelj, onda on krene tu vileni, prelazi čak i te granice koje si spomenula, ali kad je lajv, on je manji od makovog zrna. Kad ga voditelj prozove, on ustane, kaže nešto i to je to. Ne, to samo zavisi da li mu u tom trenutku odgovara ili ne. Jel ima neko ko se ne slaže sa anketom? Svi se slažemo. Svi se slažete. Svi se slažu, a niko nije glasao Uroša za uobraženog. Zato što su mislili da se glase za odabrane. I onda su Ivana glasili po tom šablonu. Ne. Ovi ovde. Ali narod je odlučio, narod je ovde najbitniji. Narod, naravno. Gde ti je taj krompir? Naravno, narod ovde odlučio. Pokaži, kako praviš srce ono? Evo, krompir. Evo ga. Pozdrav za zdravstvene radnike. Podari, evo ga krompir. Pozdrav za sve krompire, pokaži. Pozdrav, naravno, pozdrav. Po srce valjda ovako, ne? Kaži pozdrav za Ivanjicu. Pozdrav za Ivanjicu, za sam dalje mesto, za veće, za gradove, za Zlatibor. Je li ima neko ko fali na ovoj listi? Što misle, koji četvrt? Hvala, gledaoci. On je na poslednje mesto. Nećemo kažem koja, nego što misli? Jas. Nisi uobražen, ti si sve.